Tradicionalna pasuljada u Ravnom Topolovcu ove godine održava se nešto ranije, a najavljen je i bogat program, što nam je ovom prilikom potvrdio i član organizacionog odbora Milisav Jovanović. Ove godine smo malo pomerili, malo ranije će se održati, znači bit će prvi vikend, 5. i 6. avgust, znači petak i subota. Evo, možemo da kažemo ono što smo mi već čuli nezvanično, da će biti bogat program kako u petak, tako i u subotu, od dnevnog do večernjeg. Tako je, za razliku od nekih prethodnih godina kada smo također nastojali da bude dobar i uzbudljiv i zabavan program. Ove godine je nešto malo drugačije, u nešto izmenjenom kontekstu, ali mislim da će biti jako zanimljivo, možda i najzanimljivije do sada. Dobro, evo da kažemo šta će to biti od dnevnog programa kako u petak, tako i u subotu. Šta možete da izdvojite? Hajde da krenemo od petka. Znači, što se tiče dnevnog programa, prvenstveno imamo fudbalsku utakmicu na stadionu koja će se održati između našeg fudbalskog kluba FK Mladinac i veterana, znači nekih ljudi koji su preigrali za fudbalski klub. Od 19 časova će biti turnir u malom fudbalu za decu u našem školskom dvorištu i onda posle toga imamo muzički program uveče. Evo, ja sam čuo da će muzički program biti jako kvalitetan, oba dana, obe večeri, petak i subota, bit će koncerti za sve one koji su ljubitelji dobre svirke, dobre muzike. Tako je, bit će obe večeri. Prošle godine smo imali problema nekih, nismo mogli da sve izvedemo da bude kako treba, ove godine će biti i petak i subota muzički program. Kada je subota u pitanju, tu je i ono tradicionalno kuvanje pasulja, odnosno takmičenje za najbolje skuvani pasulj. Verovatno će biti ove godine veliki broj ekipa i šta još može pored toga da se očekuje? Tako je, naš akcenat i svake godine u kuvanju pasulja, znači takmičenje u kuvanju pasulja. U subotu počinjemo od 9 časova ujutru, znači prijavljivanje ekipa i nadamo se iskreno velikom broju odziva i da će ljudi doći da se takmiče i da probaju da skuvaju što bolji pasulj. Evo, ja znam, dolazim ovde godinama, uvek je kažu pasulj upravo u Ravnom Topolovcu najbolji, najukusniji, ali samo za vreme pasuljade. Pa tako je, nažalost, vremena su se promenila, sve manje i manje proizvođača pasulja, ali nastojimo da održimo tu neku tradiciju i da i dalje postoji manifestacija. Ove godine, pored turističke organizacije i opštine Žitište, pomoći će nam po prvi put i Ministarstvo za brigu o selu i veliko im hvala na tome. Pored sportskog programa u petak imamo i u subotu, tu će prvi put ove godine na našoj manifestaciji biti turnir u odbojci na pesku koji će u zavisnosti od broja ekipa, ali najvjerovatnije trajati ceo dan u subotu. Tako da to je nešto novo što možemo da kažemo za sportski program i imamo jednu stvar novu takođe gde će ljudi prezentovati svoje proizvode domaće, da kažem, rakiju i med. Znači proizvođači rakije i meda će takođe imati svoje neke, ajde da kažemo, male štandove na kojima će to prezentovati. Ukusan pasulj i ovog avgusta kuvaće se u glavnoj ulici u Topolovcu, a svi zainteresovani mogu svratiti 5. i 6. avgusta na degustaciju ili na dobar zabavni i muzički program.